Ajde, radim. Profesore, evo treća smena ste. Šta je to danas? Opet ste skitali po televizijama. Ovo Prijatelju, je li ovo situacija se kraj? komplikuje. Je li ovo kraj kad ste vi glavni TV maneken sada? Pa gotovo je. Vidi, lekari umesto u bolnicama, doktor Nestorović, on je u skupštini, razumeš? Pa onda predsedava skupštini ko? Matematičar. Pa dobro, ko će da vodi seminar iz matematike u institutu, u Akademiji nauka? Političar. Vidi šta oni rade, čoveče? Što se do... Prodali se bednici za male plate da bi kao u skupštini tamo Za pravili par dekora. hiljada. Pa za par hiljada da pravi Srbija dekora. se, profesore, Pa šta ljudi? Srbija se izvrnula ko čarapa. I to smrdljiva, da ja dodam istinu. Pa vi volite te, su to pridevi. Neka, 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 neka znaju šta im mislim. Ako, neka. Pa Dobro, da, pa profesore. to danas pričam s ljudima, čekaj bre, šta će lekar, on je još rekao, ovaj Nestorović stvarno nedopustivu stvar, rekao je za Srbe, kaže, Ciganija i Cigani. Znaš, pitali su ga tamo, imaš na internetu, pitaju ga tamo šta mislio o tom protestu ovih nesretnih Srba u Skupštini. Znači, on sad vređa Cigane, misleći da vređa Srbe. Mislim, on je, šta je to? To treba izbaciti iz Skupštine pod hitno, bre. Mislim, Nešto on ima je... mnogo protiv njega, profesore, ali trebalo bi da analiziramo taj njegov govor. To ćemo neki drugi put. Sad je već kasno, evo, sad će ponoć tu kod vas. Nema ovde ponoći, u mojoj glavi sve blješti, čoveče. Sad ću ti reći, to što naše oči samo mali deo spektra mogu da prepoznaju kao svetlost, to ne znači da svevideće oči ne vide blješteću beskonačnu sferu univerzuma. Ja vidim ceo etar duševnim crnim suncem. Zašto crnim suncem? Pa zato što ono greje dušu. To onaj deo spektra koje ne vidim očima, ali ga duša prepoznaje. Zašto? Jer radi zakon sinhroniciteta u elektromagnetskom spektru. Dakle, sve talasne dužine, a to je sve svetlo, sve su to razni u stvari zraci svetlosti, od gama zračenja do radio talasa, do ih zračenja, do svih mogućih zračenja. Kvazari Profesore, šalju svetlost, svi šalju svetlost, a mi imate tvrdimo da je mrak. Pa čekaj, je li neko normalno? nema Blješti ceo kosmos. Ain't no sunshine. Profesore, vi imate tu vektorsku kameru, a nemate skalarnu. Ma baš me briga. Šta me briga? Jeste stvarno Nemoj da ti... tako Slušaj, nemoj da uključujem torziona polja sad i torzione kamere. A, pa ćeš Ja da sam vidiš. istorziran Ovako kad skroz. uvrnem tu u Kanadi, bre. To je ruska kamera. A, pa Ja ne sam znaš što je istorziran. ovo. Teo sam nešto da vas pitam. Prošli put ste pomenuli krst. Hteo Dobro. bih da malo detaljnije ispričate zašto je krst bitan. Znamo u hrišćanstvu je, on ima mnoga značenja kao i verski identitet se s njime potvrđuje. Zatim ima značenje iskupljenja, oživljavanja, je li tako? Hrist je posle krsta oživeo i tako sva ta neka, znači ljubav i milost, sva ta neka, Ne, reci otvoreno da pojma nemaš. Šta znači krst? Ne pa nemam, pokušavaj. ja ne znam ništa, ali znam vas, tako da mi je to mi je previše. Šta je u stvari moć krsta i zašto je, i povežite ga sa ovim, ispričajte to sa, kako se zove, sa zlatnim presekom. To ste pominjali prošli put. Da. Vidi ovako. Krst je važan zato što on simboliše generisanje, nastajanje mase. Iz zlatnog preseka nastaje masa u prostoru, po mojoj teoriji. Ja onda shvatim zašto Isus nosi krst. To je težina, to je masa. I to je nešto što je u stvari simbolički prikazano u Bibliji i u realnom životu u doba Rimske imperije i prokuratora Judeje Pontija Pilata. A u suštini to su jako stara znanja koja su u Bibliji dovedena u stvari u jedan veoma plitak milje. To je jedna plitka knjiga koja ima ponegde ne vezu sa dubokim ezoterijskim znanjem. Tako da
U suštini krst predstavlja sinhronicitet prostorne sfere. To nije krst, kako bih rekao, to nije krst samo ovaj, nego takozvani prostorni krst. Taj prostorni krst, to su u stvari interna vremena. Imaš tri osnovne rotacije u prostoru, ali su sve tri rotacije vremenske. Ti ne možeš u prostoru da vršiš rotaciju, a da isključiš vreme. Prema tome mi imamo u stvari tri varijante vremenske rotacije za koju mi mislimo da je prostorna. A četvorodimenzionalni prostorno-vremenski kontinuum ima višak jedne dimenzije. A to je dimenzija vremena. Jer u stvari ti kad napraviš prostor, ti imaš interno vreme tog prostora. Prostor je sferni, dakle ima dve dimenzije i treća dimenzija je vreme, to je dijametar. A krst određuje, znaš šta je krst? Krst to su dijagonale kvadrata koji je upisan u, da kažem, u najveći krug, u presek sfere zapravo. I osim toga, u sedmoj knjizi Euklidovoj, i to je vrlo bitno, ti imaš rešenje iracionalnih brojeva. Svi iracionalni brojevi kad se kvadriraju postaju u stvari racionalni. Naprimjer pi. Pi je 3,14 i šta ja znam, kaže jeste, to je iracionalni broj, jer nema kraja. Međutim, kada kvadriraš pi, znaš šta dobiješ? Dobiješ univerzalnu gravitacionu konstantu ubrzanja. Ja recimo drugačije računam slobodni pad od toga kako se inače računa. Oni imaju početnu brzinu. Naprimjer, kad baciš kamen u vis, pa ti imaš početnu brzinu, pa onda imaš kad se kamen zaustavi i onda kad krene da pada natrag. Ali ti računaš u stvari koliko vremena kamen ide u vis, na primjer 2, 3, 4, 5 metara. E to se računa preko univerzalne gravitacione konstante koja u stvari pi na kvadrat. To jeste 9, 8, 6 i tako da je vrlo je približna zemljinoj, zato što i zemlja, ona je malo samo sprošteni sferoid, inače u stvari sfernog oblika. Ali to će biti u subotu, dakle ovako, Alfa, braća Karić, univerzitet, Maršala Tolbuhina 8, Novi Beograd, 12 sati, subota, 10. februar, govorit će se o svesti, vremenu i beskonačnosti. Ko govori? Ja. Look at me. You're talking to me. Look at me. Ja ću da pričam, pa koga interesuje, molim, nek izvoli. E sad, ko recimo je interkontinentalno pozicionira, nije možda u Beogradu i tako dalje, neka nauči do tada, ima do subote vremena da astralno putuje i neka dođe onda na taj način. Mi primamo goste u svim sferama egzistencije, ne samo fizički, tako da dobrodošli ste. Nadam se da će biti i isto već istog dana biće na YouTube-u. Tako da završim za krstu. Znači, krst u stvari jeste konstrukcija prostora koji je sinhron, to su dijagonale, a sad polovina bilo koga kraka krsta, znači sve ide po polovinama. Ide prvo ide polovina beskonačnosti. Polovina beskonačnosti to je radijus koji deli beskonačnost na tri dela, tako što nastaje sferni deo unutar kontinuuma, unutar beskonačnog. A taj sferni deo ima površinu, ima unutrašnji deo, ima spoljašnji deo. Znači, kada ja pokušam da podelim beskonačnost na dva dela, ja ne mogu drugčije da napravim deo koji se odvaja od beskonačnosti, nego da podelim beskonačnost na tri dela. Dakle, sve to trojstvo, to je jedini način u stvari da se deli kontinuum. A krst je jedini način da nastane masa, zato što iz polovine bilo kog kraka krsta, kad se povuče radijus do vrha krsta, tog trenutka spusti se ponovo na horizontalnu liniju, odnosno na horizontalni krak krsta, mi dobijemo sferu čije interno vreme malo fi 0,618. Dakle, krst je podela po zlatnom preseku koji pravi masu
I to što Isus nosi krst, to je u suštini simbol, direktno simbol staroga znanja, a niko to pojma nema. Evo, ja to sad otkrivam lično sam. Nisam to čuo čak ni od masona, koji se i ne bave ezoterijom, nego se bave privredom. Ovako krst je postojao i pre hrišćanstva. Profesora, zašto se razlikuje katolički i pravoslavni krst? A pa postoje ovaj koji ima jednake krake, to je taj pravi krst u stvari koji nastaje iz beskonačnog vremena, jer iz kontinuuma, tako što se on deli na unutra. A deli se na unutra zato što se sastoji beskonačnost. Se sastoji samo od centara. Znači, nema granicu, nema periferiju. Gde god hoćeš je centar beskonačnosti. Svi centri beskonačnosti su u koegzistenciji, zato i postoje u isti mah, jer je beskonačnost aktualna. Znači, mora odjednom da postoji u celini. Znači, bilo gde su centri beskonačnosti, dva i dva centra daju radijus i na taj način unutrašnjom deobom vremenskog kontinuuma nastaje prostor, deobom prostora po zlatnom preseku masa, a onda ostatak od mase do kraja prostora, to je ono što zovemo energija. Bilo u pojedinačnom slučaju, bilo u opštem slučaju. Uzet budi rečeno, to je u stvari elektron. Dakle, ceo prostor uzet u celini, jedan veliki elektron. I zato je elektron u suštini atom. Ovo što kaže moj prijatelj Ivan, pa kaže, ne možeš da deliš elektron. Kako, reko, ne možeš da deliš elektron? Na nekim univerzitetima možda radiš šta hoćeš da deliš i pare i elektron i Nobelove nagrade. Kaže, vidi, zato što on nema strukturu. Znači, to je vremensko-prostorna formacija koja u stvari ne možeš da je deliš ni na pola ni na trećinu. Pa zašto? Zato što je ceo prostor elektron. Razumeš? A onda unutar toga se prave ovi manji elektroni po istom modelu. I to sve, strašno je jednostavan kosmos. Priroda je samo i sebi slična, ona radi na minimumu promene, najboljom mogućom simetrijom, najboljom mogućom proporcijom i najboljom mogućom harmonijom, a to je sklad, to je vrhunska harmonija, deo prema delu, zatim svaki deo u odnosu na celinu i svi delovi prema celini, sve to zajedno u harmoniji, to čini naš univerzum. Sklad, vrhunska harmonija. Profesore, jedan vaš student pisao da vas ja ložim, ali ja u stvari mislim da vi ložite sve nas. Normalno. On je apelovo da vas ne ložim više. Kako se vidi, zove? Doktore, evo, daćemo ti počasni doktorat ako priznaš da mi stvaramo novu religiju. To je jedini uslov. Da, tebi je sve jedno, onako si ateista, šta te briga. Jedino ateisti u stvari veruju u pravog Boga. Pazi to, to deluje ovako kao, kako bi rekao. Ja sam mislio da sam ateista, ali od kad sam upoznao vas i Teslu, počeo sam da verujem. Počeo si da lelujaš. Da. Vera ti ovako, leluja. Da, kad sam pobegao grobaru s lopate pre 11 godina. To si pogrešio, mogao si sad da živiš kao čovek. Nisam ja znao šta je s druge strane ogledala, profesore. Nisi bio obučen, da, treba nas, pa ljude treba obučavati u stvari. Obučavati? Pa mislim. Da kažemo ovom vašem studentu da je ovo u stvari jedna mala kafana gde mi pričamo i da mi ovde iznosimo najveće moguće istine u ovom prostoru. Pa da. Pa šta drugo? Samo u kafani to može. A hteo sam, evo, smo već kod kafane, da vas pitam za kralja Milana, da ispričate priču baš ono o tome kako ste došli do Čerčila i kako je nastao. Elektronska kafana. Kako je nastao Čerčil, profesore? Čerčil je nastao iz ljubavi u Parizu. Iz ljubavi kralja Milana Obrenovića i Čerčilove majke, koja tada nije bila još Čerčilova majka, nego te kasnije kad ga je rodio. Majka se postaje kad rodiš, ne može pre toga. Može kod majština, rekli ste, da posledica može pre. Retro kauzalitet omogućava i da majka pre rođenja deteta bude sa tom titulom, ali ako govorimo neozbiljno, to je ozbiljno kad se govori o teoriji
kreativnosti, o svim tim glupostima, to je onda ozbiljno. To, za to se dobije ocena na ispitu, Nobelove nagrade, raznorazne titule. A ako govorimo neozbiljno, u stvari šta se desilo? Desilo se to da je Čerčilova majka dolazila i u Beograd, još dok je Milan bio kralj, pa i posle abdikacije, razumeš? Pa da je on odmah posle otišao, bilo mu dosta više i Srba i sve. I ovaj, on je, pošto je ruski generalitet tražio od njega abdikaciju, s tim što su mu ponudili i pare. I on je rekao u redu, dajte pare, evo jare, i on je tako abdicirao. Jer su tri pokušaja, u stvari ruska vojna služba, je tri puta pokušavala atentatom da likvidira Milana, ali eto, on je imao sreće. Jedan od atentata je bio u Knez Mihajlovoj ulici i tu ga je ova žena jedna, ne mogu setim njenog imena, nije kao Miloševa, ova žena Miloša Obrenovića se zvala Ljubica. Sad pazi, divni srpski jezik. Ljubica, koja je tražila da se jedna od Miloševih tih ljubavnica, konkubina, jeli da se ubije. Ona je ubila nju. Sad Ljubica, to je ubica iz ljubavi. To je Ljubica. Mislim, to je srpska reč. Mi imamo te istorijske primere, neverovatno, kako se realizuje filozofsko značenje jezika kao kosmički realitet u toku običnog života. Nekoga ko dobije ime, a ne zna, a nomen est omen, u stvari, ime je, kako bi rekao, proročanstvo. To je predviđanje. I da se vratimo na Milana Obrenovića. Milan Obrenović, onda taj metak koji je izvadio iz ramena, pogodila ga u rame i ovaj i optočio dijamantima. O njemu se vrlo loše govori, mislim, i slabo se u stvari pominje taj metak, zato što je metak ruski na našeg kralja, pa to nije zgodno. I onda ima on u Vojnom muzeju se nalazi. Čak iz ove emisije Senke nad Beogradom, gde je u prvoj emisiji bio taj metak snimljen i sve to ispričano, naređenje da se iseče metak, znaš. Jer ipak to je kraljevski odgovor na atentat. Mislim, fantastično. Evo ti metak, optočen dijamantima, Bog me spaso, kola šiša, znaš. E i ovi kažu, pa dobro, kaže, ruska crkva veruje u Boga, pa kad je ruska crkva likvidirala ovoga nesretnog Mihajla Obrenovića, njega su sredili. A vojska je pokušala Milana, vidiš, pošto vojska je masonska i to, oni slabije stoje sa pravoslavnim Bogom i nije uspeo atentat. Tu je problem. I tako se krije taj metak. I on je tražio da ide u Rusiju, oni nisu teli, šta će oni s njim da pričaju sada, ih on zamajava, oni imaju dovoljno i svojih ovih jurodivih. I ovaj, onda su oni njemu ponudili pare, Milanu Obrenoviću, on je uzeo pare i otišao u Pariz. I tu u Parizu, to je bila boemija, tu se sve dešavalo. Tu je dolazila ova Čerčilova majka i oni su tu, da kažem, ovaj, održavali tu vezu i tako je nastao Čerčil. A ti vidiš, Čerčilov navodni otac je ovako jedan, kako bi rekao, dugosilazni lik. Isto tako i majka. A ovaj Čerčil je četvrtast, mislim, koji Milan ima to široko lice. Ali pazi ovo, i da nije tako, pogledaj ti, u stvari, Čerčilovu biografiju. Pa to se Englese tako ne ponaša. Prvo, nema Englez, mislim, Englez koji može 70 godina da pije alkohol i da to izdrži. To je samo srpska jetra. To ne postoji drugi način da zumeš. Svaki dan, to je njegova sekretarica. Oko 12, znači, bio je redovni drinker, doduše, na dobrog viske, ali bez obzira, znaš. I onda do 2 sata pije tako, onda malo nešto ručki, i posle spava. I tako 90 i kusur godina. Pa malo li je, znaš. Zamisli koju to količinu alkohola ta jetra preradio. To je fenomen na neki način. Ali, pošto je Srbin, onda se ne ulazi u te detalje. Da je neko drugi, onda bi to bili doktorati iz biologije, iz ovoga, iz onoga. Nema ništa. Iz medicine. Tako da je Čerčil srpski sin. A najgore je to što naši stalno napadaju Engleze, sirote, da su oni naši ovakvi, onakvi, stalno protiv Srba. Ja nisam mogao, moram da priznam,
nisam mogao u istoriji da nađem gde su to nas toliko Englezi zeznu. Nikako to nisam mogao. I ovo što je Amerika, Italija i postanak Jugoslavije, ovaj naš istoričar koji je zajedno s Dobricom Ćosićem, oni su zajedno pisali knjigu protiv Engleza, to su natezali, izmišljali neke činjenice. Jer to je Dobrica koji je bio engleski čovek celog života, pa pred kraj je teo nešto da se pere, da napadne Engleze, a kao da je na srpskoj strani. Neke gluposti. Međutim, Čečil je hteo da se iskrca. A je tako? Hteo da se iskrca u Dubrovniku. I čekali su četnici jadni, čekali su kralja u Dubrovniku i englesku vojsku i sve. Međutim, Roosevelt i Stalin su sprečili. Čečil je hteo da pomogne ipak Srbim. Pa ne bi bilo onda to što je bilo, to je da uđe Crvena armija i posle toga komunisti kuću i ubijali, nisu mogli da se naubijaju Srba. To se ne bi desilo da je ušla engleska vojska. A čak su i ovi nesretni, kako se zove, četnici, pa imaš ono sve ptičice iz gore, spustiše se na more, to je isto, oni idu u Dubrovnik da čekaju engleske galije. I tako. A da ne pominjem sad i ovo, evo to sam pričao i pre neki dan na televiziji, John Lennon, čoveč. A ja pitan, dobro u redu, a de je grob Johna Lennona? Ne zna se. Kao, razvejali ga tamo Blueberry Fields Forever, kao razvejali ga po parku. A koga razveo po parku? Šta vam? Onda pitam ja, de je grob ovoga Michael Jackson? Ni to nema groba. A Michael Jackson kupio sva prava Johna Lennona. Eto kako rade Srbi. A pazi, Michael Jackson dolazi na suđenje za pedofiliju sa ordenom Svetog Save. Evo, pogledajte to na internet. Vrlo interesantno. Te nađe orden, kako to? Znaš, pa ovaj, dobro, ovaj kako se zove Acović je onda rekao, kaže, on je to našao kao na buvljaku. Pa divno ako je orden Svetog Save na buvljaku. Hoću da kažem da u stvari neki od najvećih engleskih ljudi i u ostalom najvećih prijatelja Engleza, to je Tesla, su bili upravo Srbi. E sad, zašto su Englezi toliko uobraženi? Pa stalno potiskuju Teslu iz one propagande najvećih ljudi, najvećih naučnika u istoriji. Ja sam dugo tražio taj razlog i onda shvatim u jednom trenutku da su oni poludeli, da oni Teslu izbacuju iz nauke, zato što nije Englez. Nije Englez. I to je jedina, znaš, Darwin možda lupa šta god hoće, Darwin je baš lupo i to prilično. E, on je kao veliki i ovaj, kako se zove, Newton. Newton koji je lupio neverovatnu stvar. Pazi, na početku principija matematika, Newton kaže da je apsolutno vreme teče jednoliko, neuznemiravano bilo čime drugim. Pa gde on vidi da teče sadašnjost, da se vreme menja, kad je stalno sadašnje vreme? Kako izgleda ta promena ako je stalno uvek isto? Tako da je lupio nešto i Newton. Inače, ja sam gledao te principije matematike, to bi trebalo zbog moje teorije, vrlo interesantno. Recimo, imaš trajektoriju, a onda imaš sile. Znači, sile su sve ravne linije, a onda trajektorija je neka kriva. U stvari, kad ti zameniš te ravne linije vremenom, a onda imaš iskrivljenje prostora po pi, ti dobiješ tačne rezultate, potpuno isti. Znači, ja sam uveo geometrizaciju vremena, geometrijske modele vremena, jer u geometriji imaš translaciju, imaš rotaciju, imaš kretanja koliko hoćeš, nastajanja figura. A nemaš model vremena. Pa kako u geometriji? Mislim, konceptualno govori. Kako u geometriji uopšte može da bude kretanje, a bez vremena? Razumeš tako? Znači, mora postoji model vremena. E, onda razmisliš malo bolje i vidiš u stvari da je celokupna geometrija nauka o prostoru koja se u stvari zasniva na prvoj definiciji. Ta prva definicija je definicija tačke. Pa tačka nije prostor. Ne može, tačka je bezdimenzionalna. Ona je dakle nešto što praktično nema nikakav oblik prostornog postojanja. I ona je u stvari vreme. Dakle, cela geometrija kao nauka o prostoru zasniva se
na prvoj definiciji, koja je definicija vremena. I kad obrneš to, a to je ovaj drugi vek pre naše ere, u šestom veku, Aurelija Augustin u ispovestima, Confessiones, u 12. odeljku kaže od reči do reči, pa kaže ovaj svet nije nastao u vremenu, nego od vremena. Ja, i postoji samo sadašnjost. Pa naravno. I prema tome, kad pogledaš u stvari šta je zaista geometrija kao nauka, to je u suštini nauka o unutrašnjim delovima vremena. Zašto unutrašnji? Pa zato što je vreme beskonačno. Ili je stalno isto vreme, sadašnje. Prema tome, vreme se ne menja. Nego se delovi vremena, zato što deo univerzalnog vremena je interno vreme. I sad odnos internih vremena ti daje asinhronicitet, a to je promena postojanja delova u raznim pozicijama. I to mi shvatamo kao kretanje. To je nova koncepcija kretanja koja je ovaj u suštini jedina prava. Razumeš, ti imaš A, imaš B. Ako ovde nije ista vremenska koordinata kao ovde, ova dužina ne postoji. A je li tako? Ako je ovo danas, ovo juče, pa to je onda ovako. Nije ovako, mora da bude istovremeno. Krajevi prostorne dimenzije moraju biti istovremeno. I onda pada ne samo teorija relativnosti, nego pada uopšte naša koncepcija kretanja, pre svega koja se zasniva direktno na čulnoj realnosti, dakle iz koje je isključen um. Ja sad uključujem um, a onda uključujem i razum. I onda dobijaš u stvari jednu teoriju, ontologiju vremena koja je u stanju da bude teorija svega i da objasni ne samo sve pojave, nego da dovede do novih tehnologija, kao što su recimo vremenska mašina, beskonačna energija iz okruženja i sinteza materije i svetlosti. To su ciljevi teslijanske religije, koja je u stvari naučna duhovnost, pa prema tome ima i naučnu metodu, a takođe i ovaj i naučne ciljeve, ne samo religijske ciljeve. Jer pazi, ako gledamo religiju, pa religijski cilj je ostvaren. To je cilj Boga da stvori sve. To nema veze s čovekom. Znači mi samo, razumeš, jedino što mi možemo, to je da mi postavimo svoje ciljeve kako da upoznamo Božje delo, kako bismo se izvukli iz ovih bolesti, starosti, smrti ili raznih gluposti u koje smo zatvoreni zato što smo automati kosmičkih sila, a u sebi imamo u stvari uključenje univerzalnu svest koja može, kad bismo uredili sve te nivoe egzistencije, znači svest, pa onda vreme, pa onda prostor, pa onda masu, pa onda energiju, to su nivoe egzistencije, kad bismo to uredili preko višeg znanja, mi bi mogli onda da radimo, brate, šta god hoćemo, bez ikakvih problema. I to je u stvari ta duhovna nauka koja razume u potpunosti Božije delo. A kaže, a da spoznaja Boga, pa ne možeš da spoznaš nešto što si ti, što si spoznao. A Bog se manifestuje postojanje. Ne možemo da saznamo od čega je nastalo vreme, profesore. Ali dobro, ovaj... Pa ne, vreme, pa to je to. Tvorac je stvorio samo svest, kontinuitet. Kontinuitet je princip koji stvara kontinuum i to je sadašnje vreme. Tako da, pre vremena je u stvari princip. Princip neprekidnosti je pre onoga što je neprekidno. A sadašnjost je neprekidni entitet, stalno uvek ista. Ali pre toga je duhovni princip. Znači, Bog je u stvari samo stvorio princip. Sve drugo sledi. Princip kontinuitet, ništa drugo. Sve drugo proističe odatle. Ali to ćemo sad kad budemo imali, ovaj, kad budemo sazidali crkvu, jednu crkvu kontinuiteta, pa onda crkvu kontinuuma, pa onda imamo razne male hramove, recimo na primer hram internog vremena, znaš, i tako. A ima tu osnova za religiju. Da, samo nemojte da čuje Porfirije da će da bude veća od hrama Svetog Save. A ne, mi ćemo prilagoditi hram Svetog Save. Imati kriptu, profesore, ćemo imati kriptu. Kriptu nećemo, pošto ćemo imati fizičku besmrtnost, to je ta realna situacija u okviru našeg višeg znanja, tako da kripte neće biti potrebne. Ali hoću da kažem, ti kažeš hram Svetog Save.
A je li Aja Sofija džamija, što mi ne bi pretvorili u hram naučne duhovnosti pravoslavne hramove širom Srbije? Šta? Mislim, istorijski to. Pazi, znaš gde je recimo crkva Ružica, ona kamek dan? Ona je sazidana na hramu Boga Mitre. I tako dalje. Hrišćani su namerno na tim mitreističkim hramovima udarali svoje temelje. Znaš da ne može da se religija ponovo rematerializuje te stare religije. Nisu svi, naravno, ali tu gde su bili ti značajni, tu su stavili oni svoje. Ja sam svojeno bio ubeđen da će u Barajevu to da bude. Oće, eno, tamo već radi nekoliko crkava. Ima Artemije tamo bio. Artemije, porodica Stevančević iz Australije, je poklonila veliko imanje Artemiju i ovoj, oni zovu Raskolnička crkva, a ja ću njih da zovem Pravoverna crkva. Raskolnici su ovi drugi, ovo su pravi hrišćani, Artemiji. I oni su tu napravili crkvu Svetog Jovana, ovoga Justina Popovića. To je, ih imaju i manastir i sve to. A pre toga su fantastično služili, njih 4-5, znaš, služe, to, pošto nije ništa tu bilo, bila neka kućica, a pored toga je bilo kao neka garaža, i onda su oni tu, samo da ih kiša ne poliva, oni su stavili nastrešnicu od najlona i tu su, ali to je tako divno bilo. Osjeća se čovek ko pre 2000 godina kad su hrišćani bili stvarno hrišćani. Tako da... U Kanadi ima tih naslednika, kako bih ih nazvao, Artemija, i oni po garažama prave ikonostase i tamo idu i mole se. To sam već pričao. Pa da, pa to je, pa čekaj, ako ti nešto iskreno radiš, ne treba ti nikakva pompa, nikakvi sponzori, nikakva veza sa, ne znam, državom, sa ovim onim, jer to su sve spoljašnje manifestacije, u stvari, tvoje lične vere. Ti ako stvarno veruješ u Boga, ne treba ti ništa. To je to. Mislim, nikakav spoljni oblik te vere, pogotovo ne da tvrdiš da je Bog u crkvi, a nije pored crkve, u priprati ili preko puta ulice. Mislim, van pameti potpuno. Tako da, da je to u stvari cela ideja izgradnje hramova i crkava jeste državna ideja. To je podržavljenje crkve. Razumeš, to je nešto, to su mesta gde su rituali koja se onda čuvaju, to su mesta koja se specijalno neguju, gde postoje ljudi uniformisani, nije vojska u uniformama, nego je mantija, ali dakle uniformisani čuvari toga mesta. To je potpuno smešno ako pomislim da se galaksije sudaraju i da sve u stvari se pretvara u svetlost. Jednog dana će ceo sunčev sistem, znači sve ovo što imamo na Zemlji, sve ove planete, naša galaksija, pola Mlečnog puta, to će sve biti jedan svetlosni bljesak i ponovo će se onda stvarati ciklusi kosmičkih pojava iz tog, u stvari, bljeska svetlosti, ali to nije nikakvo primordijalno jaje, što kažu, ili što bi ovi rekli Big Bang teorije i tako. Ne, ne radi se o tome, nego se radi o jednom vremenskoj pojavi. Dakle, imamo sadašnjost koja je beskonačnost, ali imamo interna vremena. Kraće interno vreme je prošlost, duže interno vreme je budućnost. I to je, a sadašnjost je bilo gde. Tako da ti imaš u stvari sukcesiju internih vremena jednostavno po dužini traje. To je najjednostavniji način. Kažem, priroda uvek radi na minimumu promene. To je najjednostavniji način da ti poređaš vremena. U stvari u svetlosnom bljesku, dakle u kosmičkom svetlosnom bljesku, imaš razliku internih vremena, pa onda imaš razliku rezolucije, u stvari između prošlosti i sadašnjosti i budućnosti. Prošlost je visoka rezolucija, a budućnost je niska rezolucija. Znači kad izađeš napolje pa gledaš zvezdano nebo, to je niska rezolucija, ti direktno gledaš u budućnost. To je astrologija. Zato postoji astrologija. Kad ti gledaš u... E sad, pazi ovo, kad bi sad te sve zvezde, zamisli to,
mogao da skupiš u stvari, da im povećaš rezoluciju, da ih sve skupiš po nekoj zakonitosti, ti bi dobio ovu klasičnu sliku u stvari koju sad gledam. Razumeš? A s druge strane, ako bi bio u stanju da smanjiš rezoluciju prošlosti, znači ako gledaš prema atomima, onda bi video isto što vidiš na nebu, video bi vrlo udaljene razne svetlosne forme. To što vidimo na nebu, to je u stvari to što imamo i sad, i u mikrosvetu, ali je stvar u tome da ti imaš, da ti imaš u stvari mogućnost da to konceptualno shvatiš tog trenutka. Dimenzione skale, znači veličine, ne igraju više nikakvu ulogu, samo zakoni. Zakoni, jer je sve u stvari iz duha. Kompletna materija iz duha. To treba da se shvati, a to ćemo mi u ovim prepravljenim pravoslavnim hramovima teslijanske naučne duhovnosti da učimo. Ako neće da uči, uključimo frekvenciju i odmah tamo izvrnemo tri vijuge u korteksu i on odjednom stekne to znanje. Jer ćemo se služiti i tehničkim sredstvima, normalno. Brojevima lotoa, profesore. To je ovako za zavitlanci ovih iz SPS-a. To je samo da Oni vide, glavni dobitnici, profesor. pa neka samo da vide šta je ezoterija, znaš. Oni, to su komunisti, znaš, ceo SPS, Dačić i ovaj, taj Predrag Marković i to su bivši komunisti, udbovci, Miloševićevci koji su ostali, mada do duše, mislim, tamni zvezda, ne, ljudi ne glasaju više za njih. Upola su ih ošišali sad, jer su nepotrebni. Jer, pazi, naši komunisti, oni su u stvari ostatak starog sistema koji je sada transformisan, prerađen. Znaš, ko su sad komunisti? Komunisti su sada hedge fondovi, BlackRock, Vanguard i to društvo. Kakvi to sad komunisti na Balkanu, vidi, beš. Koji, Da. tako, pa da, to je sad sve. Ma mislim, ceo svet se menja u stvari u pravcu spoja nauke i religije, pri čemu novi oblik religioznosti, kažem, bit će naučna duhovnost, gdje će osnovna biti teorija vremena. Čija, moja, nije važno. Ništa moje nije, kao što nije ničije. To je sve samo, mi smo samo protočni bojler u stvari za ideje kosmičkog uma i jednostavno ćemo imati u stvari situaciju da ćemo biti u stanju, znači da će nauka biti u stanju da razgradi i sagradi kompletan ljudski organizam. Ali ja govorim o duši. Dušu i naravno atome i ove molekule. Pa to je 41 element Mendeljevog sistema. To je ono od čega se sastoji naše telo. To nije ništa naročito. Sa malo većim znanjem prave fizike, to ćemo moći da, mislim, manipulišemo kako god hoćeš. A ja radim fizičku teoriju duše. Ali pazi, fiziku ja shvatam kao ontološku nauku koja se bavi suštinom sveta. To znači da ima i nivo duha, i nivo duše, i nivo fizičkog sveta. Ovog, direktno, ovog čulnog, čulne realnosti. Dakle, fizička teorija duše govori da je duša svetlosna sfera koja može da se razgradi, u tom slučaju se gubi individualnost. To je ta Znači, druga. u jednoj reči, profesore, kako je vaša teorija duše u jednoj reči? Svetlost? Duša je svetlosni kompleks objedinjen internim vremenom, a to je ja, ego ili sopstvo, to je jedan broj. Duša ima u potpunosti svetlosno-matematički karakter. Matematika, koja je cela nauka o vremenu, jeste ona koja organizuje dušu kao u stvari jednu vrstu individualne svetlosne informacije i ta duša uđe, to je ono što se nalazi oko DNK. DNK to su molekuli, atomi, to je, ne znam, azot, ugljenik, vodonik, kiseonik, razumem. A šta je duša? Duša je elektromagnetsko polje oko toga. Eto to, ništa drugo. Ma to se vidi, slušaj, ja sad sam sa Goranom razgovarao, Goran hoće da meri, to je sjajno, da meri astralno putovanje. Koja je težina duše u astralnom putovanju? On tvrdi da čovek kad umre, kaže, ne može da se meri duša, ne, ti meriš čoveka. Znači, to je negativno merenje duše. Ako ti kažeš da nedostaje 21 gram, pa šta si izmerio? Ti si izmerio dušu koje nema.
ne može tako, nego u toku astralnog putovanja, znači dok srebrna vrpca vezuje svetlosnu dušu u astralu i tebe na zemlji u stanju samadi, u stvari u samadi stanju, e, da vidimo kolika je. Goran kaže da je to negde oko 9 grama otprilike, da bi bila mnogo u tom slučaju, ali onda je to stvarno merenje duše. Izvešćemo to. Treba nam jedan dobar ekstra sens. A toga ima u Rusiji. Inflacija. Inflacija u Novom Sibiru. Inflacija. Ekstra sensa. Imam pitanje jedno. Jel idete vi u Skoplje, tamo gde su vam pomogli da se izlečite? Što? Šta ću tamo? Tamo je NATO. Ne idem ja u NATO. NATO dolazi kod nas. Ja čekam NATO u Srbiji. Neću ja da imam. Ali ima dosta gledalaca iz Makedonije, pa pitaju da li možete da prokomentarišete tamo kako je stanje. Kako je stanje u Makedoniji? Da. Pa ukidaju im državu. Vidite da su oni prešli sada na ružu vetrova. Imaju Severnu Makedoniju, Južnu, Istočnu i Zapadnu Makedoniju. Mislim, pazi, Srbija isto tako nema granice, jer međunarodno priznate, a Makedonija imala u jednom trenutku, međutim sada se to na jedan indirektan način ukida. Zašto? Pa zato što gradimo globalno društvo bez ikakvih državnih granica, kao jer je to preživeo oblik u stvari organizacije nacija, naroda i uopšte ljudskog društva na planeti Zemlji. Tako da Srbija i Makedonija su vrlo avangardne u tom pogledu i kao što mi nemamo državu, isto tako je nemaju ni oni, ali im niko to nije rekao. Razumeš? Ni njima, ni nama. A evo, pitajte Srbe na ulici, Srbija ovo ono, koja bre Srbija, to ne postoji. Mislim, ljudi kad dođu, čoveče, pa pazi do koga apsurda smo mi došli. Ti dođeš recimo na reku i sad ovamo tamo je Hrvatska država, ovde Srbija, a između toga je reka. Pa reka je granica čega? Granica jahanja. Moraš da konja staviš na skelu da ga prebaciš. To je granica. A ne, razumeš? Ne. Znači, mi smo u stvari mentalne granice proglasili prirodnim granicama i onda napravili tu sami sebi prepreke za kretanje. Pa to ne, to je tako primitivno, istorijski prevaziđeno da ćemo to Kažu oni ultra Srbi preko Drine da će da izbetoniraju Drinu. Ne, da, slušaj, potpuno se, ljudi ovi što misle da treba čuvati prirodu, to je jedan apsurd, treba razvijati nauku, čoveč. Sve pretvaramo u svetlost. Evo ti meni daš gomilu đubreta, hoćeš radioaktivno, hoćeš kako god hoćeš đubreta, ja ću ti sve to pretvoriti u plazmu i tu plazmu energiju, svetlost i to ćeš moći da koristiš, razumeš, da gradiš planete po univerzumu. Ne postoji đubre, razumeš, to je, pazi, samo u nerazvijenim društvima i tehnologijama postoji đubre. Kada si ti vanzemaljac, kakvo đubre, to je samo jedan opseg elektromagnetskog spektra u stvari koji ti je dat u nekom drugom obliku, pa ga ti vratiš u primordijalni etarski oblik i imaš svetlost, a ne đubre. Koliko je čovečanstvo daleko od te vaše vizije? Po jedno, dva, tri kilometra, tako. I par sati. Pa vidi, čoveče, pa što se brže ljudi osveste, a ukoliko ne budu hteli da se osveste, kosmički zakoni će napraviti takve uslove da će likvidirati one koji su neosvešćeni, ostavit će samo osvešćene, jer oni će proći u taj fazni skok novog čovečanstva, a ovi drugi će biti, što kažu, kako se to zove, redundanca, višak zlatne milijarde. Imaš zlatnu milijardu, imaš višak zlatne milijarde, to je ovih 7 milijardi. Ovih drugih koji nisu nešto razumeli. Pa mislim, pazi, sve je svest. Kad ti širiš svest, prihvataš stvari kakve jesu, dakle, podržavaš nauku koja zaista proučava Božje delo i njegove zakone, onda si na pravom putu i onda ćeš opstati. Ako sve to ne radiš, nemoj da se čudiš. Ne mogu da
Ja ne mogu lično, dobro, rekli ste da ja ne znam ništa, ali moram da vam kažem... A ti si visoko, znaš ko nije znao ništa? Sokrat, ti, par ljudi. Ja i Sokrat, da. Da. Ali ne mogu da podnesem ovaj Davos i te korporativne... Šta vi o njima mislite? Šta mislite o tom Švabu, ono, kad ga vidi čovjek? Ja ne znam zašto ga je Bog takvog napravio. A čekaj, Švab je ruski agent, to je valjda svima jasno. Jel to jasno? Ajde da idemo od ozbiljnih. Meni nije jasno, ali nije važno ako je vama jasno, to je meni dovoljno. Meni je jasno, jel on, pa cela Švajcarska je ruska, čoče. Odakle Švajcarsko je zlato? Kako su oni to bogati? Nisu čekali oni Auschwitz, pa tamo vade jevrejima zube zlatne, pa se kao toga bogate. Ma nejte to baš tako. Znači, njima je neko dao zlato da počnu da budu neutralna država gde će biti eksteritorijalna zona za finansijske i tajne političke operacije. E, to je Švajcarska koju je zauzeo ruski general Suvorov, eno mu spomenik, jedini general, jedino vojno lice u Švajcarskoj koji ima spomenik je ruski general Suvorov. Niko drugi. Ako Švajcarski danas ima vojsku i vežba ljude tamo, alpiniste po brdima, ali niko se nije toliko istakao od švajcarskih vojnika da dobije makar malu, možda ima neka bista na groblju, ali nema niko nikakav spomenik osim Suvorova. Suvorova koji znaš gde je sahranjen? U Panteonu u Sankt Petersburgu pored našega grofa Save Vladislavića. To je to. To su ti, da kažem, pravi osnivači Ruske imperije. I Švajcarska, kažem, dobila zlato i na taj način oni su uspeli ništa, davali kredite ono, i tako su se konstituisali. I danas, recimo, zavide Srbi. A znaš zašto? Forbes je objavio da Srbija ima 48 milijardera, Švajcarska 42. Pa ti vidi. Davos, gledaj. To je za ublažavanje neznanja ovih birokrata i prevaranata i u stvari lakomislenih ljudi koji predstavljaju sada kor predsednika država. Mislim, ko tu dolazi? Dolazi Vučić i ovi društvenište da slušaju u stvari šta treba da rade, jer bi se oni inače, pošto su svi opsednuti nekakvim nacionalizmom, ličnim bogaćenjem svoje porodice i pokušajem da ostanu na vlasti. Znači, mi teška opterećenja. Govorimo o Makronu, govorimo o svim, u stvari, evropskim liderima i većini svetskih, pogotovo malih zemalja, pogotovo tog. Znači, oni kad dođu tamo, onda njima malo čiste mozak. Neću kažem ispiraju, jer to je prečišćenje mozga koji je raznim nacionalističkim i drugim voluntarističkim prljavštinama u obliku misli, jeli, kontaminiran, i onda se to čisti iznutra. I to je u stvari ublažavanje njihovog neznanja i ublažavanje njihovog besmislenog otpora. Da je Đinđić slušao malo više jezuite i Davos, bio bi živ. Međutim, on je kao filozof, nešto gledam, on je bio za Husserla. Ja, znaš, Husserl, Heidegger, to su ti najgori. I to nije, tu nema izlaza, znaš. Fenomenologija i i tu bitak. To je da detoniranje u stvari mozga. Ali da je imao malo klikera da ode da čuje ove, da kažem, ruske agente u nemačkoj koži. To je, i pogotovo naciste, mislim. Pazi, Crna Tula pravi, mislim, Hitlera. Parija Oršić, ko je ona? Neka čitaju malo, stvarno, neka čitaju Pavelićev roman, Lijepa plavka. E sad, da li je lijepa? Jel imate to, profesore? Imam, naravno. Ajde, pošaljite da podelimo ljudima ko će. Podeli i vidi, i ne samo to da imam, nego imam i memoare ovoga Kavaja, onog što je jurio Tita, što je zatvorio Alcatraz. On je poslednji, u stvari, zarobljenik na Alcatraz, ono, Crnogorci, to je posebna... Posebna iracionalna priča. A sad pazi, naslov, šta daje, kakav naslov daje Pavelić? Pa Lepa plavka. To je ekavski pisan roman. To treba da je 935, ekavski.
A to je nekad bila neka. Pa nekad, pa Strossmayer, Ljudevit Gaj, ceo ilirski pokret, Josip Juraj Strossmayer, oni su svi govorili ekavski, cela zagrebačka elita. A to se sve, mislim, sad, ali sad su, znaš, ko Hrvati vlada se Zagreba? okidaju na Ekavicu, profesore. Sad ste bili tamo, je to istina? Šta? Da Hrvatice otkidaju na Ekavicu. one otkidaju, otkidaju bez Ekavice, ali pazi da ti kažem, vidi, ovaj, ma ne, Ekavicu... Ide i bez Ekavice. I bez Iksa. Ali imamo puno, samo da vam kažem, na ovaj newsletter moj što ja izdajem nedeljno, 90% su iz Hrvatske se prijavili. Ma zato što oni znaju da su prevareni, da vide da su kupljeni, nemaju banke, nemaju ništa, svi A Srbi za... ne vide, a Srbi ne vide, šta? Ne, Srbi ne vide, pa zato što oni zaista ne vide. Manje vide, Hrvati su racionalni zato što su ipak prošli neke katoličke škole, to su škole gde se uči život kakav jeste. A u pravoslavnim školama se uči šesta crkvena zapovest, to je molite se za one koji su na vlast. Pa nađi mi to kod katolika, da ti moliš za one koji su toliko, ipak nije to moglo da bude. Mi smo metafizičari, profesore, metafizičari. Ni, da mislim, to su fluidne, istočne, religijske, mitološke dogme koje su u osnovi svih onih koji misle da je Bog ljubav. U osnovi svake ideje ljubavi je teška dogma, jer se to ne dovodi u pitanje. Tu nema sumnje, ili je ljubav, ili je sumnja. Razumeš? A kod katolika je Bog istina, a to ima već teorije šta je istina, kako istina. Znači oni su logičko-epistemološki pristupili Božijem delu, a mi smo pristupili dogmatski i apologetski. I onda su se tu ubacili svi ovi vladari, svi mogući, od Svetog Save do Vučića, svi su se ubacili i onda, eto, narod voli u stvari svoje prevarante. Eto, šta mogu da kažem. To je suština. Dobro, dobro, da. Narod voli svoje prevarante. Ne znam kako bismo, kako se zove, koju melodiju bi za to... A ne, svaki narod isključivo želi da mu se priča ono što bi on želao da bude, a ne ono što jeste. U Srbiji, ja ti kažem, čim počneš da govoriš istinu, mrze te, čoveče, i neće niko da veruje to, uopšte ti ne veruje. A kreneš nešto da ih foliraš i lažeš, ovolike uši, ide sponzorstvo, ako treba, evo, uplatit ću PayPal, ovo ono, razumeš, strašno. Pa ne, ne, ali to je normalno. Meni je pričao svojevremeno Milovan Đilas vrlo interesantnu stvar. Kaže, on je jednom držao govor 44. 5. u Sloveniji. I sad, kaže, on je pokušao, doneo je kartu da pokuša da im objasni kako je to na frontu istočnom, kako je ovo ono. Znači, da održi jedno što kažu racionalno vojno predavanje. Niko nije teo da sluša, nikog to nije zanimao. A čim kreneš s parolama, nema, ideš i idu ljudi u energetsko jedinstvo, poniru i kažu napred. Tako da ti ako nećeš da lažeš narod, nemaš nikakvu šansu da ga predvodiš. Ama nikad. Što misli? Što? Neće da sluša, da. Dobro. Ajde sad na kraju, vi ste prvi pomenuli ovog, kako se zove, što je držao govor u parlamentu. Nestorović. Nestorović. Prvi si ga pomenula, Peresudove. Kako vi vidite sada tu političku scenu? Jel se nešto menja sada? A ne, sad treba samo da se ratifikuje Scholz-Macronov plan, on ima dvotrećinsku većinu u ovom republičkom parlamentu. Međutim, naši, pošto pokušavaju uvek da prevare, to sam pričao i oko Jovanjice, ono, stalno neko hoće da prevare, a to ne može. U svetskim okvirima mafija je realna i tu prevare nema, idu kazne. Oni pokušavaju sad da zadrže i Beograd, ili čak da odlože davanje Beograda. To ne može. Rusi traže Beograd. Evo, došao čovjek pre neko veče i onaj što je bio predsednik skupštine, onaj primitivac, težak, Orlić.
i on ovaj on pokazuje naslovnu stranu da li Koha di Tore, da li nekih albanskih novina, gde Kurti hvali Đilasa zato što su napravili ovaj haos. I sad pazi ti, on to ne zna. Mislim, ko se kod nas bavi politikom, on ne zna da je Đilas ruski agent kao i Kurti. Oni se međusobno hvale po toj liniji, a ne zato što ovaj protiv Srba. To su budalaštine. I ti vidiš ko se ovde bavi politikom. Totalne ne zna. Možda ni ti nisi ovo znao, možda i jesi. A jesi, bre, pričao sam ti to 100 puta. Pa ne, ja sve što znam od vas, profesore, jedino što sumnjam i dalje. Sumnjaj, bit ćeš naučnik, samo sumnjaj. Da, šta jeste hteli nešto danas, nisam vam dao da pričate šta ste vi hteli. Šta ima novo? Nemam ja svoju volju. Ja nemam nikakvu svoju volju, ja samo kosmičku volju transmitujem. Naša volja, to je naša volja. Bili ste sad na ovoj K1 televiziji, tamo ste ljubili neke ženske ruke i tako. Nisam. Sad ću ja da lažem, nisam. To je kako se zove, veštačka inteligencija. Ma da, pa ne, pa vidi, toliko su intelektualci, ovi sad, koji su kao bili nezavisni, svi su se prodali. I ostao Goran Marjanović, a par ljudi još ostali, onda nas zovu. Jer ti, ako hoćeš da popunjavaš program, znači moraš da uzmeš nekoga ko neće oprezno da govori, koji neće, razumeš, da ima predrasude, da ima blokade, što ljudi neće da slušaju. I da stane na svoju tenku. Pa da, moraš nekoga ko će da priča. Ne mora zabavno da priča, ali da priča po osjećanju publike, slušalaca, iskra. A to ne možeš ako si u skupštini. Čak i da pričaš iskra, niko ti to tako ne knjiži, ne veruju ljudi. I zato mi ne možemo da stignemo više od TV pregleda. Ja danas nisam mogao, stvarno nisam se dobro osjećao da odem još i na TV Happy. Došao sam sa K1, srušio se i izmerio temperaturu 72 sa 4, što je mnogo, mnogo je. I to ne Fahrenheita, nego Celzijus. I sam sam se začudio. Mislio sam da mi ne valja termometar. Uzmem drugi, onaj elektronski, on čak 76. Valjda, znaš, nisu baš dareni. Tako da sa 76 Celzijusovih izmerio. Moro vrenje. Da. Moro da proključa. A to je bez temperature mozga, to je ovako na ruku, znaš, i na čelo, a tek kad bi uho, recimo, stavio. Mogli ste jaja da skuvate, profesore. To bi išlo ko temperatura na suncu, do 6000 stepeni na površini sunca. To ti je tako, dobri moj. Prema tome, nas, neko ko ostalo još slobodnih koji prave religiju, ovi drugi su se svi prodali, svi su pali, i sad više nisu ni interesantni. Jer, znaš, čim se ti prodaš? Ti kao da izgubiš nešto, mislim, prodaš, znaš u kom smislu? Ti imaš interes da nešto uđeš u neku kombinaciju sistema, pa dobro, dođu tu pare, ali nisu tu glavne pare, nego je tu glavna korupcija uvažavanja. On te uvaži i to tebe korumpira. To intelektualce najviše korumpira kad i policija uvaži. Pa evo, Immanuel Kant, čoveč, on je kritiku čistog uma posvetio ministru policije. Ajde, ne idemo dalje. Tako da su intelektualci užasno koruptivni po tom državnom sistemu. U tom Ako državnom... vi vidite kada te Nestoroviće će biti korumpirani... Pa ne, oni su neutralisani, oni su gotovi. Niko im verovati više neće ni vremensku prognozu. Čak i ako... A oni mogu da urade u parlamentu. Šta oni mogu da urade u parlamentu? Nije, koliko ih ima tamo? 13, 7, koliko? Pa ne, ništa ne mogu da urade. Pa mislim, oni u stvari... vidi, oni, to je njihovo opravdanje pred njima samima da će nešto da urade. Jasno je da neće ništa, ali to je za njih subjektivno opravdanje za to što su korumpirani, eto, uvažavanjem kao narod ih izglas, oni su poslanici. Mislim, bedno i besmisleno, ali to je tako. Tako da mi sad koji smo ostali izvan, mi sad pravimo religiju. Mene više ništa ne može da zaustavi na tom putu. Rekli smo da sam ja blagajnik kad se bude ukinuo novac. Važi, profesor. Kad se ukine novac, tebi ćemo dati sve.
sve što ostane. Važi, profesore, hvala puno. Znam hvala, da dobri moj. Teško drži na se. Kraju ovog dana. I beži iz Kanade, raspašća se i Kanada, ne samo Amerika. Pa evo, tu dešavaju se neke stvari ovde. Gotovo je, gotovo. Možemo da pričamo to drugi put. Chuck Norris, Chuck Norris, slobodni Teksas. Da, da. Važi, prijatno. Važi, dobri. Laku noć. Sve naj. Dobro.